Gospodine ministre, gospodo generali, dame i gospodo, dragi gosti, želim da vas u ime Ministarstva odbrane i Vojske Srbije pozdravim u ovom izuzetnom zdanju ispod ovih kristalnih lustera i kažem vam samo par reći, a to je da čini mi se da vojska misli i onoj drugoj strani svoje otadžbine, a to su ljudi. Ostati u ovoj zemlji je velika stvar za nas. Uraditi i doprineti nešto ovoj zemlji. Ne pitati se, naravno, ponovit ću nešto što su već svi davno rekli, šta to može zemlja, odnosno otadžbina, uraditi za vas. Ne, nego šta vi već možete uraditi za svoju zemlju i za svoju otadžbinu. Uradit ćete to tako što ćete ovako, upravo kao što je rekla Katarina, ostvariti svoj san ovde u Srbiji. Tačno je, mi jesmo najveći poslodavac u protekle 3 godine, zaposlili smo više od 10.000 ljudi i 10.000 mladih ljudi i tako profesionalizovali vojsku. Sigurno neću preterati ako bi jedan veliki procenat tih ljudi otišao, bilo bi sigurno da bi otišao u inostranstvo, da smo našom kampanjom Budi profesionalac uspeli da ih zadržimo u ovoj divnoj zemlji. Katarina se priključila toj našoj velikoj akciji, ali iz pozicije mladih. I reći ću vam još jednu, to nije anegdota, to je zaista bila istina. Svojevremeno moj pretpostavljeni me je pitao kada sam radio jedan projekat, da li se to sviđa starijima? Ja sam rekao ne. E pa kaže, odlično, jer je rađen za mlade. Tako želim da, time želim da završim, da se zahvalim što ste u ovolikom broju došli i što ste podržali još jedan projekat iza kojeg, sem ostalih, stoji i Ministarstvo odbrane. Hvala vam.